gospodine Bunjevčić, izvolite. Dobar dan, pre svega da vas sve pozdravim. Ne bih želao da vam uzimam mnogo pažnje, jer smatram da je Fudbalski savez Srbije napravio jednu fenomenalnu odluku. Razmišljali smo dugo kako da razvijamo i kojim putem da krenemo što se tiče našeg fudbala i odlučili smo se da je Goran Đorović za nas najbolje rešenje, jer želimo pre svega da imamo dobre rezultate i da budemo, da kažem, jedan mali servis, ali jedan put za mlade reprezentativce ka timu i mislim da je ono najbolje moguće rešenje koje smo u ovom momentu mogli da izaberemo. Da vas pozdravim, da vam se zahvalim. Takođe želim da pozdravim moje kolege iz tima koji su danas ovde sa mnom. Na prvom mestu da se zahvalim Fudbalskom savezu Srbije, na čelu sa gospodinom Kokezom, gospodinom Bunjevčevićem, koji su mi ukazali ovo poverenje. Naravno, dugujem zahvalnosti selektoru gospodinu Muslinu, što me je delimično oslobodio obaveza tima da bih mogao da vodim brigu o mladoj reprezentaciji. Kao što je i gospodin Bunjevčević rekao, na cilj nam je da ove mlade igrače prenesemo iskustva A tima, da ih spremamo za tim i ove su kvalifikacije idealna prilika da postižemo dobre rezultate, ali i da formiramo ove mlade ljude koji će jednog dana sigurno biti osnova srpskog fudbala. Hvala, dobili ste spisak. Pritiska javnosti i mlada reprezentacija nije seniorska, ali je izuzetno i praćena i popularna. Da se neuspeh ne praši, to svesni ste sve. Pa svestan sam, zato što fudbal je sport kao i ostalo svi drugi, gde ko nije svestan pritiska, ja sam ga imao i tokom igračke karijere, nastupao sam za klube gde pritisak je uvek prisutan, tako da sam svestan onoga što me očekuje i da se nadam da ću zajedno, kažem, svojim igračima koje sam pozvao danas, a koji će sigurno u budućnosti biti i drugi koje pratimo, mislim da ćemo pokušati da napravimo da taj pritisak shvate kao deo svoje profesije, zato sam jednim delom ovde i da kažem, kao što sam rekao, uz rezultate koje čekamo da se plasiramo na evropskom prvenstvu, što je uvek treba da bude cilj svih reprezentativnih selekcija, da polako krenu i da razmišljaju da će jednog dana, kao što sam i rekao u uvodnom delu, biti znači stup srpske reprezentacije i da u tom pravcu mislim da su to sve igrači koji su naviknuti da igraju pod pritiskom, jer igraju u velikim klubovima, jer sa te strane mislim da neće biti problema. Može, izvolite. Većina ovih igrača 96. godište, to je izlazna godina. Dobro. Nešto kažete, imate ljudi koji prate ovi mlađi, pratite ovi bio, da ste na osnovu? Pa da, imamo, ovo je spisak, kažem, koji je sada, pratimo puno igrača, drago nam je da ih postoji u našem fudbalu, kažem, da na sve računamo, da ako danas nisu na ovom spisku, sigurno da će biti u nekoj budućnosti, poznajemo skoro sve igrače, svi su prošli kroz reprezentativne selekcije na neki način, kao i što sam rekao, pratimo ih i zato smo se odlučili za ovu utakmicu da to budu ova grupa igrača, što ne znači da su vrata za sve igrače otvorena, a na njima je da se nametnu i da se dokažu. Pa ja nikad ne volim da pričam unapred. Meni je najvažnija sada ova utakmica sa Gibraltarom koja nam prestoji, jer je svaka prva najvažnija. Iskustva govore da danas u fudbalu ne smemo nikog da potcenimo, tako da je akcenat na ovoj utakmici. Ja ću i igračima kada se budemo sastali reći da nam je važno da razmišljam uvek korak po korak. Ima vremena za sve, tako da sve ide svojim tokom i kako je planirano, ali kažem, Gibraltar je sada najvažnija utakmica koja očekuje ovu reprezentaciju. Hvala vam. Pa još sam u pregovorima, do kraja nedelje će značiti, znači stručni štab mlade reprezentacije, postoje imena koja su već bila u Savezu, postoje imena s kojima pregovora, znači sve ćete biti do kraja nedelje obavešteni, tako da će biti, znači, ljudi koji su od mog poverenja, ljudi koji dobro poznaju, znači, sve mlade igrače, koji imaju iskustvo u radu sa mladim igračima, tako da do kraja nedelje ćete dobiti kompletan spisak. Pa dobro, sve zavisi kako ko interpretira. Mislim da je odlazak na evropsko prvenstvo veliki uspeh na prvom mestu, da smo na samom evropskom prvenstvu imali mnogo tešku grupu, gde je bila Španija i Portugal, imao sam sreće da prisustvujem. Mislim da su igrači koji su prevazišli igranje za mladu reprezentaciju, da su dali svoj maksimum, da su bili ravnopravni rivali sa svima iz grupe i da kažem da je sada na ovim
momcima koji neki nastaju, neki su novi, mislim da samo upoznanje oni moraju da imaju, da igraju u vrhunskim klubovima, da moraju da veruju u svoj kvalitet i zato sam ja tu da im na sve načine pomognem da veruju sebe, jer ja smatram da ova generacija ima izuzetan kvalitet. I rekli ste na početku da se sebe kvalitet ima delimično, da. Pa nastavljam da budem deo znači, a tima, štaba gospodina Muslina, kažem, bit ću uvek da pomognem, znači ja timu, onoliko koliko mi obaveze prema mladoj reprezentaciji dozvole, planirali smo, razmišljali smo, videli smo da ima prostora, znači, za jednu i drugu stranu, tako da nastavljam da budem pomoćnik gospodina Muslina, ali kažem, uvek i kada mi obaveze mlade reprezentacije to dozvole. Pa sigurno da neke... Jeste, bilo je kandidata. Normalno da je mesto mladog selektora uvijek najinteresantnije mesto u srpskom futbalu. I odluke koje se neki put donesu nisu lake. Međutim, smatramo, odluke ne donosim samo ja. Sigurno su tu postoje konsultacije sa velikim brojem ljudi koji rade u Fudbalskom savezu Srbije, koji imaju svoju odgovornost. Normalna odgovornost je na meni najveća. Smatram da je Goran Đorović nešto najbolje što smo mogli da odaberemo, jer je to momak u koga Fudbalski savez žele da uloži. Želimo da vratimo fudbal fudbalerima. Sada će uskoro da izađe lista pro licenci, gde će biti jako puno akcenata dat na bivše fudbalere. Smatramo da je jako potrebno da se velika imena fudbalska, bivši reprezentativci vrate fudbalu i sigurno da smatramo da je on pravo rešenje za nas. Samo vaše uvede. Može desno. Dobro, sada što